Ne znam da li si, s obzirom da si prošao mnoge klubove, da li ti je nekad palo na pamet da bi mogao da igraš u Pirotu? Iskreno. Pa iskreno, u ovoj situaciji, moram da budem iskren, nisam razmišljao o tome, ali s obzirom da se napravila ta cijela priča oko Pirata u ovoj situaciji, da su došli pravi ljudi na čelu kluba, sa, naravno sa šefom, koji sigurno da je dosta uticao na moj dolazak ovde. I cijela ta situacija, imao sam dosta ponuda, da kažem, iz nekih prvoligaša, pre svega tu mislim i na Vranje i na... imao sam tu priču sa Zemunom, ali nismo mogli se dogovorimo oko nekih detalja i kad sve se berem, bolje da se takmičim s nekom ekipom za ulazak nego da se borim za opstanak u prvoj ligi. Prošli si mnoge klubove. Šta karakteriše Pirot u odnosu na neke druge klubove? Pa, jesi očekivao da će ovo zateći ovde? Pa, naravno, ti si znao o Pirotu. Čuo sam od ranije da je bila, da ovde uvek fudbalska priča, ali uvek im je nešto falilo, uvek to nešto, ne znam kako da kažem. Uvek bi drugo, nas neko prevario. Uvek neka situacija, uvek to drugo mesto. Mislim, da li je to zbog samog odabira igrača, da li je to zbog uprave koja je uvek, da kažem... Da li su to neke treće stvari? Da li su to neke treće stvari, da, što mi svi znamo, sad se uzima, to je neka druga priča, ali ovog puta ne bi trebali da treba se sve to da se dovede na neki nivo, da više nema kalkulacija u bilo kojem smislu, da se dovede to prvo mesto u pitanju. Samo neka nam dozvole da igramo i bi sve u redu. Ovde nekad bilo 4-5 hiljada gledalaca, Pirot ima tradiciju, igrali smo i s Novim Pazarom i tako dalje. Igrao sam ja ovde sa Baskom pre 6-7 godina, ovde sam igrao dok je Pirot bio prvoligaš. I uvek je krasila ta dobra atmosfera, ta fudbalska priča je sad. Da li je to u Srbiji, ne može ta fudbalska priča, nego mora malo da se, što se kaže, poguraj sa nekim drugim stvarima. Kako si primljen u gradu ovde? Pa primljen sam odlično, ja tu neke igrače i znam, Mančić, on je bio u Radničkom iz Niša, ja sam igrao u Radničkom, Šurdu isto znam, Štopera, i tako da igrao sam sa Ilićem, sa Štoperom koji je došao isto. Igrao sam njim u zadnju polzonu u Moravcu, tako da već 5-6 igrača znamo. Mogu to da znaš. Drugi. U nedelju startujemo? Pa što nam kaže, dočekujemo spremni. Ako bi se reklo po toj generalci, možda je malo i previsok rezultat, ne zbog igre, nego da. Ali mi smo svesni toga da ne smijemo da se opuštamo. To prvo kolo će uvijek da bude teško. Masa kim da se igra, da li je to derbi ili ekipa koja je tek ušla ili šta ja znam, znači to je prvo kolo. Dobro, dobro došao i neka je sa srećom. Hvala. Hvala puno.